Ćao ljudi, gde ste? U ovom videu bavimo se treningom snage. Tri najpoznatija, po meni, najbolja programa treninga snage ćemo ovde proći. Pričat ćemo iz mog ugla, pričat ćemo kako da se počne, kako da se dobro održi u cijeloj priči, kako da se trenira pametno, sve u svemu. Ovo je onaj video koji mora da se odgleda ako te zanima trening snage. Uživaj! Jedna najvažnija stvar u vezi treninga snage je da svaki dobar program treninga snage mora da se zasniva na čučnju, mrtvom dizanju, benču i striktnom presu. Pre svega te vežbe i pre svega njih treba naučiti jer u tome leži snaga. To su vežbe koje koriste najveću količinu mišića koje mi imamo i to su vežbe koje u suštini hormone najjače okidaju. Tako da ukoliko njih ne znaš, pre svega se pozabavi time da njih naučiš. Znaš šta ja stalno govorim u svim klipovima? Ako imaš priliku, ako imaš uslova, plati nekom treneru koji je deceniju dve posvetio svemu tome da te nauči, da ti to sažvaće, da ti izbaci odjedno. Mnogo je bolje nego da učiš na svojim greškama jer je to on sigurno uradio. I kada pričamo sada o tom postavljanju treninga snage, treba znati pre svega da početnici mogu da napreduju manje više od bilo kog programa koji se bazira na ovim vežbama i koji ima neki težinski overload. Evo, ja sam vam napravio jedan program koji u suštini, znači ova tri programa su napravili neki drugi, ja sam napravio ovaj prvi kojim se čovjek može uvesti u sam trening i vidite kako to izgleda. Ja bih u svakom treningu radio jednu vežbu za guranje, znači ili bench ili striktni pres, i radio bih i čučanj i mrtvo dizanje, i radio bih tri serije po 6 do 8 ponavljanja. I progressive overload bih koristio, što znači da u prvom treningu radiš fiktivnih 3 puta 8 čučnjeva sa 50, sledeći put 3 puta 8 čučnjeva sa 55 i onda u trećem treningu 3 puta 6 sa 60 kg. Na taj način postižeš progressive overload, nemaš veliki volumen da se nešto upališ i svaki trening radiš, dakle, i bench i čučanj i mrtvo, i tokom jedno 4 do 6 nedelja dobro naučiš pokret pre svega, možda čak i da ne poštuješ ove količine ponavljanja i svega ostalog, ali da jednostavno dobro naučiš da izvodiš te pokrete da možeš da nastaviš dalje. Onda stižemo do nekih programa koji su onako prilično svetski poznati i koje svakako treba probati. Svako ko se bavi treningom snage, svako ko želi da uopšte zna više o tome, treba da prođe ove stvari i prvi od njih se zove Starting Strength. Moj omiljeni stručnjak u oblasti treninga snage, Mark Rippentoe, ga je napravio, kao i sledeći program o kome ćemo pričati. I ovo je ono neki početnički program koji se radi tri puta nedeljno, veoma jednostavno. Dakle, tri puta nedeljno, samo treba da rotiraš A i B. Ponedeljak, sreda, petak, ponedeljak, sreda, petak i tako dalje. Jednom radiš A, jednom B. Jedina razlika između A i B je što je vežba za gornji deo tela jednom bench press, a jednom striktni press. I kako radi? Tri serije po 5 čučnjeva, tri serije po 5 bench pressova i 1 puta 5 mrtvih dizanja. A sledeći trening 3 puta 5 čučnjeva i dodajem 2,5 kila ili koliko imam. Kupite sebi male tegove, to je jako dobro za trening snage. Svaki put znači dodaješ tu neku najmanju jedinicu na ono prethodno i tako treba da se napreduje u ovom starting strength. Dakle, svaki trening treba da napreduješ, nije održivo na duži rok, ali početnici na početku napreduju baš brzo. Uče pokret, dobijaju dosta mišića, dobijaju čvrstinu i jednostavno ono, realno je da neko vreme rasteš na ovaj način. Ono što je ovde takođe jako bitno, pogotovo što si na početku i dosta se trošiš, je da dosta jedeš, odmaraš se, stvarno treba dosta jesti. Da bi podigao nivo snage, sigurno ne možeš da budeš u kalorijskom deficitu, tako da s tim treba biti pametan. I s obzirom da ovde nema mnogo vežbi, želiš da se baviš snagom, treba da shvatiš da više nije bolje i da jednostavno sebe ne forsiraš preterano, da sad dodaješ neke vežbe i tako dalje. Pogotovo na početku, vrlo je važno savladati osnovne vežbe, jer osnova svakog programa snage mora biti dobar pokret, jel tako? Ne možeš da budeš jak u nekom pokretu ako nisi stabilan. Stabilnost je osnova. Ovaj program verovatno da neće trajati duže od mjesec i po dva, skoro kod nikoga, zato što ne možeš jednostavno iz treninga trening da dižeš za po 2,5 kg, ono, za 3 meseca ćeš dizati 300 kg iz čučnja. Tako da, sledeći logičan program je moj omiljeni program snage. Bukvalno, isto ga je napravio Mark Rippentoe. Ovo je nešto što se radi 3 puta nedeljno, zove se Texas metod i zasniva se na ovom prvom danu volumena, ponedeljak recimo, sreda kada je deload dan, ali opet se držiš u tenziji, i petak koji je u suštini poenta ovog programa, gde treba da nađeš novu maksimalu.
E sad, ponedeljkom, dakle, radimo 5 serija po 5 čučnjeva i taj broj će se odrediti po sledećem petku, sledeće nedelje, vidjet ćete kako. Bench press isto 5x5 i mrtvo dizanje jedna serija od 5. To nam je ponedeljak, sreda ili već, to je drugi trening, dakle imaš 3 treninga u nedelji, drugi trening treba da napraviš deload, koristiš 80% od ove težine koju si koristio ponedeljak, taj prvi trening, i radiš 2-3 serije po 5. Znači, da li ćeš raditi zadnji čučanj, ja sam nekad u ovom programu radio prednji čučanj, malo sam više forsirao weightlifting i to jako ima smisla, ali evo, ako ćeš basic da radiš, znači opet ćeš raditi čučanj 2-3 serije po 5 sa ovim, i bench press 2-3 serije po 5, isti procenat, i onda ćeš raditi, na primjer, 5 serija po 10 chin-ups, gibova i leđnih ekstenzija, to je neki dodatni rad koji je poželjen za ovaj program, i opet naravno održava tenziju, i u ovom danu je u suštini poenta programa, dakle, treba u petak ili treći dan da nađeš maksimalu za 5 ponavljanja i da to u suštini bude bolje nego prethodne nedelje, jel tako? Tako da kada ovde dođeš do maksimale za 5 ponavljanja čučnja, sledeći ponedeljak ćeš koristiti 90% od toga i tako ćeš stalno da napreduješ. Petak je dakle dan za intenzitet, dakle imaš težak čučanj, imaš težak bench, i ono što ja ovde preporučujem, ovo je srednji i napredni nivo treninga, nabačaj ili trzaj, power clean ili power snatch, nekih 6 trojki, 5 trojki i tako dalje, to će šipku pokretati jako brzo, održat ćete u tom nekom eksplozivnom fazonu, a opet bit će opterećenje na leđa pre svega i na te kukove koji su, jeli, motor da podižemo kilažu sa zemlje. Ono što je ovde razlika osnovna u odnosu na ovaj prvi trening starting strength je što sada nedeljno pokušavamo da napravimo progres za, na primjer, tih 2,5 kila, ili ako imamo one male tegiće još je bolje, i na taj način jednostavno ono malo skidamo pritisak sa sebe. Uz to, meni je ovo omiljeni program, ja sam uspeo baš dosta da napredujem u svemu ovome, ovaj volume dan onako dobro se pripremim, znam da će dugo da traje, jer ovaj trening ume dugo da traje, sredom mogu malo da se opustim da radim i neki onako intervalni trening i tako dalje, i petkom dobro se pripremim, dobro se zagrijem, dobro aktiviram mišići i stvarno pokušam da dam sve od sebe, i baš dugo sam uspevao da ove petice izguram kako treba. A drugi deo ovog teksta metoda se u suštini zasniva na tome da povećaš broj setova, a da smanjiš broj ponavljanja, pa tako, na primjer, će onda biti 6x3 u nekoj drugoj fazi svega ovoga, ali naravno to ostavljam na vama da istražite, da ovaj video ne bi trajao dugo. Tako da, ako ti se sviđa Texas metod kao i meni, pozabavi se time, postoje razne varijante i naravno postoji knjiga Starting Strength i Programming, tako da ono, topla preporuka da to imate u svojoj biblioteci, strava je stvar. I još jedna važna stvar, polako, nemoj da se zalećeš, ako počneš program s nekom kilažom, nemoj odmah da razbiješ PR za ono 15 kila, to je glupo, nego polako napreduj, dozvoli sebi da iz nedelje u nedelju dižeš što više i da dugo budeš u ovakvom režimu. Poenta je u trećem danu, nemoj da dođeš u treći dan kao, eto, ja sam se našao na treningu, nego se spremaš bre za treći dan, posvetio si se tome i kidaš tu priču i to je to. Negativne strane ovog programa mogu biti pre svega taj dugački prvi dan, dakle, pazite se toga, nemojte da vam trening traje dve čuke, treba da traje maks sat i po, ni toliko. Druga stvar koja je onako malo sumnjiva, za one kao što sam ja koji treba da potenciraju gornji deo tela, nema toliko gornjeg dela tela, ja mislim da ima duplo više donjeg dela tela, i ono što sam ja u jednom trenutku radio, okej je bilo, utorkom i subotom sam dodavao jedan trening koji se zasniva na zgibovima, bicepsima i tako dalje, tom nekom accessory worku. Ovaj Texas metod u suštini može da se prilagodi i weightliftingu i nekim drugim stvarima, stvarno je super, treba ga probati. I posljednji program, ovo je verovatno program koji najviše ljudi na svetu radi, najkorišćeniji program, zove se Wendler 531, zasniva se na 4 treninga nedeljno i na samo jednoj vežbi koju potenciramo u toku tog treninga. Dakle, čučanj, pa onda radiš jednu za gornji deo tela, dakle bench ili press, pa onda deadlift, pa onda opet radiš ovu drugu za gornji deo tela, i ceo trening ti se svede na bukvalno jednu seriju za koju dobro treba da se pripremiš i da pokidaš. Dakle, evo je prva nedelja i sad mi smo odredili da treniramo 4 puta nedeljno, dakle ponedeljak, sreda, petak i subota recimo, ili nedelja. To je to, i ponedeljkom nama je u fokusu čučanj. I sada u ovoj prvoj nedelji treba da napravimo jednu peticu sa 65% od našeg 1 rep maksa. To je veoma važno.
moraš da znaš svoj rep max, znači ili da izmeriš 3 rep max pa da nekako ta tablicom nekom dobiješ otprilike, ili da jednostavno izmeriš tehničku maksimalu na početku i evo, ako je tehnička maksimala bila 100 kila, uzimamo vrednost od 90 kila da sa njom radimo i onda radimo 65% od 90 kila petica, 75% od 90 kila petica i 85% od 90 kila pet i više. Znači tu je poenta treninga, za ovu jednu se spremaš i onda u ponedeljak si radio ovo, u sredu si radio bench po istom principu, u petak si radio deadlift i u subotu si radio striktni pres i ovo su uglavnom procenti, ovo je set na koji se fokusiraš, onda druga nedelja je nedelja za trojke, jer je 5-3-1, radiš 70% trojku, 80% trojku, znači onih, od onih u stvari 90%, 80% trojku i na kraju sa 90% 3 i više ponavljanja. Pauze su dugačke, dobro se odmoriš, dobro se pripremiš, dobro se osjećaš, pokidaš ovu seriju i onda možeš da ideš kući. A možda radiš i neki accessory work, na kraju ćemo da pričamo o tome, mislim da je jako važna stvar. Treća nedelja, nedelja kad stvarno treba da pokidaš i opet, ovaj program ti dozvoljava da dosta dugo napreduješ zato što ti ovo nije stvarni maks, nego imaš onih 90%, pa opet koristiš procenat od toga, što znači da ćeš realno uvek moći da uradiš više od jednog ponavljanja. Isto važi i za ovu peticu i za ovu trojku, retko kad ćeš ostati na 5 ili 3, nego više verujem da će ovde biti 7, 8, 10, ovde će biti 4, 5, 6, 7 i ovde ćeš verovatno najmanje 3 da uradiš. I to je to, to je jedan ciklus, četvrta nedelja je deload. Dakle, u četvrtoj nedelji koristiš 65-80% najviše i radiš 3 serije po 5, dakle onako po osjećaju, ali ne treba da ti bude mnogo teško, ovaj program stvarno treba da bude održiv. Onda u sledećem ciklusu, znači prošlo je ove 4 nedelje, odradio si deload, koristiš kilažu koja ti je za 2,5 kila ili ona najmanja jedinica koju imaš u svom džimu veća od prethodnog 1 rep maksa, što znači ako mi ovde rep maks bio 90, rekli smo, znači bila je stotka, ja sam to računao da je 90 jer koristimo 90% za vendera, samo dodajem na 92,5, u prvom timu nema manjih tegova od 1,25 i to je to. Dobra strana ovog programa je što imaš 4 treninga nedeljno, imaš ozbiljnu strukturu i imaš priliku da mnogo dugo napreduješ, dakle nema potrebe da se nešto preterano cela priča deloaduje. I to je jako bitno, nekako prosto znaš na šta si fokusiran. Ta jedna serija danas, to mi je to i onda mogu naravno i aksesori u ruku, ali evo moje iskustvo, u prethodnom periodu sam imao mnogo nedostatka vremena i onda, znaš, uđem u salu, ne presvučem se, znam da treba da čučnem tu jaku peticu, dođem nekako do toga, dakle ovo su sve radne serije, s tim što ovo možete i sami malo sebi da prilagodite, sa 65-75% petica, ne mora baš da bude toliko, možda i malo teže, i ovih 85%, to je nešto prema čemu se u svakom slučaju ono, orijentišeš u ovoj celoj priči. To je otprilike to, ovaj 5-3-1 program, ja stvarno znam da je mnogo ljudi došlo do 300 kila čučnja i tako dalje sa ovim programom, tako da ovo može da bude nešto na čemu ćeš biti ono veći deo svoje karijere. I opet sad kad smo prošli celu ovu priču, treba znati da većina programa koji se baziraju na progressive overload u compound vežbi radi. Dakle, većina njih će dati rezultate, pogotovo onima koji su na početnom i srednjem nivou, ali za nekoga jedan program radi bolje, za nekoga drugi program radi bolje, nekome je u nekom delu cilj da ojača, pa je onda cilj da bude eksplozivniji, pa onda da se možda takmiči u powerliftingu, pa onda u nečemu trećem. Tako da programe treba mijenjati i mi se adaptiramo na određeni stimulus, tako da kad si adaptiran, onda mnogo više možeš da dobiješ nekim novim programom treninga nego samim onim što, na šta si naviknu. Tako da 6-8 nedelja maks menjati program ili jednostavno držati se ovog 5-3-1, ono, ja mislim da to može da traje izuzetno dugo. I sad opet kad smo celu ovu priču ispričali, da kažemo da je dobar pokret osnova pre svega da se bude jak. Ukoliko nisi u dobrom pokretu, ukoliko nemaš stabilnost u velikom obimu pokreta, ne treba ići dalje, ne treba se opterećivati. Što se tiče dodatnih vežbi, moj predlog je da ovde u starting strength, gotovo na početku, ne dodajemo mnogo toga. Svi bi voljeli da imaju velike bicepse, ali ukoliko ti bicepsi ne idu iz jakog tela, to nema nikakve veze. Možeš da imaš ovoliki biceps, ako ti telo nije funkcionalno, on će ti predstavljati samo problem. Tako da na početku ne mnogo. Kasnije, kada poznaješ stvari, ja predlažem da to budu max dve vežbe. Znači, kad je gornji deo tela, ja bih mogao da radim neko letenje sa bučicama i neku, na primjer, dugu glavu tricepsa kao dodatne vežbe. I to je ono, 3 puta
6, 8, 10 ponavljanja i ne više od toga. Dakle, u ovim major liftovima leži cijela poenta, leži snaga, a ovo ostalo shvatiš malo kao estetiku, malo kao funkciju. Tako da, može da se desi, naravno, da su ti bicepsi potrebni. Ja, na primjer, u jednom trenutku sam imao problem sa trzajem, jer nisam mogao bicepsima da izdržim, da držim taj teg i da ga povučem do iznad glave. To je trenutak kad sam krenuo da radim bicepse i stvarno na tome dobio. Ali baš zato kažem, nemoj na početnom nivou odmah da staviš 6 vežbi za biceps, nego sačekaj malo da kreneš da razumeš pre svega trening snage, a naravno i sebe, i onda ćeš znati šta treba da dodaš, i ovo je naravno neka osnova. Onaj ko želi da se udubi mnogo više u stvari, Texas metod može da se raspiše na 100 načina, Wendler također može da se koristi na razno razne načine da se prilagodi sebi, ja to ohrabrujem u svakom slučaju, ono, ne znaš dok ne probaš na sebi, to je bukvalno tako, tako se treba odnositi prema svim znanjima u životu. To je to, drugari. Nadam se da sam vam pomogao u vezi treninga snage. Dole u komentarima slobodno možete ostaviti svoje pitanje ili naravno DM na Instagramu. Ja sam uvijek otvoren da pomognem svima kojima mogu u minut, dva glasovne poruke i tako dalje. Ohrabrujem vas da se ovim bavite, jer ja stvarno mislim da je ovo pravi put uopšte u treningu. Onaj bodybuilding pristup koji smo svi dobili na samom početku i oni splitovi, jednom radiš jednu grupu mišića i tako dalje nedeljno, to je malo prošlost, pogotovo što taj bodybuilderski trening je dosta ekstremistički, a snaga je nešto što u suštini treba u životu steći na vreme i zasnivati svoje kretanje na tome. Ukoliko radiš dobro mrtva dizanje i čučnjeve, sva je prilika da ćeš se svakodnevno kretati dobro, a ukoliko radiš dobro mrtva dizanje i čučnjeve, vjerojatno i da ti je kor jak, da si funkcionalan čovjek i da si dovoljno mobilan, a i same te vežbe će iz treninga u trening pomalo da ti dodaju svega toga. To vam je to, ljudi, nadam se da mi je ovo korisno. Palite zvonce jer nećete propustiti na taj način nešto važno, to se radi ovako. Ja vas sada pozdravljam, Anjuška, hvala što si snimala, brate. Vidimo se nekom sljedećom prilikom, binžujte po kanalu, ćao!